Šalim se ja. Recite vi meni, hoćete vi ozbiljno da igrate ili lagano? Da znam samo što da kažem ljudima. Ako ćete lagano, da igramo lagano. Ako ćete ozbiljno, da se malo potrudimo. Ne, ozbiljno, hoću da vidim kod gifterki je tu, brate. Ja ti nikad ne igram mečeve ozbiljno, nisam ti ja tiktoker. Dobro, onda okej, ljudi, pustite vi da nam nema potrebe Micika da nam skida pobjede u 30 sekundi spida Žaklina i idemo jako. Eto, rekao sam sve, tako da opusti se. Šta bi radio bez Žakline? Šta bih radio bez Žakline? Da. Evo, molim te, Žaklina, nemoj ništa u ovoj partiji da baciš. Molim te ko Boga. Evo, molim te, ako me poštuješ, nećeš baciti ništa u ovoj partiji. Evo, da vidiš što bih radio bez Žaklina. Aj, molim te, Žaklina, ispoštuj me. Žaklina prati na TikToku samo ili te pratila još od ranije? A šta ti misliš? To je jako bitno. A šta ti misliš? Mislim da te pratila ranije. Dobro. Pa reci mi, odgovori mi šta dobro. Dugi niz godina. Dalje? Dobro, ništa, to je to. Hvala ti, Žaklina, što ćeš da ispoštuješ i nećeš da bacaš ništa. Ajmo, ljudi, da ispunimo... to je to, ljudi. Znači, ništa... Ljudi, sad čekamo... Još, Žaklina, znači ništa ne bacaš, molim te, kao prijatelj, znači molim te, ništa ne bacaš. Ja vidim ko ti je bacio, stvarno. Kako? Ti misliš da ja vidim ko ti je šta bacio? Mico, lagano. Ljudi, znači samo Žaklina na 30 sekundi, u stvari odmah u ovome, u speedu, rukavicu, onda ćemo lagano, svi bez tebe. Znači, Žaklina, molim te, ljudi čekamo, Majda, hvala, Majda. Evo, pozdravila te Comara prije 5 minuta, Majda. Jesam, pomenula sam Maju. Dobro, lagano. Hvala, Hipokrate, hvala, ljudi. Slušajte, znači samo čekamo, evo i Maja te pozdravlja isto, svi te pozdravljaju. Hvala, Lili, ljubim te. Sad bez ruža, Žaklina odmah i Žaklina ništa ne bacaš, znači molim te, dogovorili smo se da ne budeš tako bez tega. Pa dogovori se da li ti baci, ali ti ne baca. Hvala, Mega. Samo rukavicu, ništa više. Za Mega ne znam. Za Mega ćeš tek da čuješ. Ajmo, ljudi, sad svi zajedno. Žaklina, samo tapkaj. Ajmo, ljudi, svi zajedno sad, malo po malo, svi zajedno. Ajde, da vidimo ima li nas... Možemo li mi išta bez Žakline? Možemo. Hvala, Ludice. Hvala, Ratka. Ajmo, ljudi, svi pomalo, svi zajedno. Žaklina ti bacila rukavicu, druža. Hvala, Majo Jeremić. Joj, pa ti mi nađi sad. Hvala, Lili. Hvala, ljudi. Hvala, Majo Jeremić. Hvala. Bez Žaklina ti bacila rukavicu. Hvala, Hipokrate, brate. Hvala. Jao, pa ljudi. Hvala, Lili, sunce. To je fora, druže, to, brate. Hvala, Lili. Hvala, Majda. Hvala, Ludice. Aj, druže, napustite live, brate. Kaže, bez Žakline ona mu bacila rukavicu. Nisam ni skontala, brate. Koja fora. Hvala, ljudi. Hvala, Lili, hvala, sunce, hvala, Lili, Dragana moja, hvala, Lili, Ludice, Majda, Majo Jeremić, Mico. Igraj stvarno bez Žakline, brate. Zamisli lika, kao Žaklina ništa, bacila mu rukavicu. Hvala, Lili, ništa više, ljudi, nemojte, iznervirat će mi se poće ko Žakline kursi. Blamiraj se, druže, bez Žakline ne postojiš na TikToku, brate. Džabe ti, brate, svi, čekaj, evo sad ću ti pročitati. Ludice, Hipokrate, Mega, hvala, Majda, Lili, hvala, sunce moje. Mega, Gabi, Majda, Maja. Znači, eto, njih, brate, 5 bez Žakline nepostojeći objekti. Iskreno ti kažem. A što tako da vrijeđaš? Hoćeš li Mega, hvala, evo ovako, Comi, ajde da se ti ja dogovorimo, nećemo da vrijeđamo nikoga, da se ti ja dogovorimo. Ma daj, druže, pa... Evo, sljedeću partiju neće niko da gifta i to je to. Da bi ti bila zadovoljna. Evo, niko neće da gifta. Treba da ti giftuju, ali samo da ti kažem, ove poene što imaš, sad s njih 5 i sa Žaklininom rukavicom ti Žaklina sama organizuje, koliko ja znam. Znači, njih 5 ti je kao jedna Žaklina, brate, plus je bacila rukavicu. Znači, plus rukavicu. Ja imam jedan ritual, kad ovako nekoga oderem, da screenshotem, tako da potrudi se da budeš lijepa. Jao. Tako. Jao, što si dugo. Hvala vam svima, Hipokrate, brate, hvala. Blama. Pa znam šta. Ludice, hvala, Mega, hvala, Lili, Mico, Majda, Majo Jeremić, hvala svima, ljudi. Već ti pišu, brati, ljudi ovde po komentarima da ti je Žaklina telefon do tebe, brate, da giftaš sam sebe, brate, i da šalješ... Dobro. U stvari ni ne giftaš više, nego šalješ rukavicu sam sebi, brate.
Tako je, tako je. Viš kako ti to znaš. Evo, ja ću ovako da igram. Ovako ću da igram. Meni je Žaklina favorit. Evo vidi, ovako ću da igram s tobom, pošto mi je telefon pored mene, Žaklina, evo igram ovako. Evo kažu, naravno da je to, ne bi me iznenadilo. Evo, ovako ću da igram, vidi, ovako igram sa tobom. Ma brate, ne moraš, meni je to sve okej, brate. Da bi dokazali, da naši ljudi znaju da ovo je provokacija podrške, ne nasjedajte, pa lagano, ljudi, ne, šta da im radim? Evo, ovako igram sa tobom. Šta kaže Nataša? Tako je, Hipokrate, samo sekundu, da je? Ma smehoteke, brate. Tako je, tako je. A zašto tako smehoteke? Što si tako ljubomora? Hvala, Ratka, hvala. Što si ljubomora? Već za nju kupujem, a mislim na tebe. Tako je, sve si u pravu. Su ovo tvoje gifterke došle da mi se jave, brate? To su moji prijatelji, da. Je li pošla Žaklina tamo da ti pošalje srca? Kako te rade da si... Jao, šta rade, brate? Zamisli kao došla do mene, kao ne, mi smo prave, kao... Mi smo prave, nismo lažan profil koji... Mislim, ne lažan profil, nego kao nije kao ovo Tomović, kao mi ti kao... Zvaću te posle da uđeš u goste sa mnom i sa Žaklinom i sa ekipom odavde u live da pričamo malo, da ti objasne ljudi koliko neko voli ovako dobrog čovjeka. Ne, českam ja baš, ne. Jao, dobro. Ne bi. Sve ljudi dogovorili, Hipokrata, slušamo, svi lagano ćemo ljudi, evo vidite da se ljute na nas kad igramo jako, ajde lagano, imajte duše. Ja samo Žaklinu volim, brate. Bravo Majda. Tako je Hipokrate, ali možeš odmah Hipokrate, ne moraš čekat. Tako je Majda, u pravu si. Što bi ti išla tamo da te neko vrijeđa, ostaneš ovdje dostojanstveno, tako je. Gdje će Majda, brate? Znam, Nina, znam. Gdje će Majda, brate? Ne, Majda je htjela da izađe iz live-a da ode malo da prošeta. Da vidi komentare kod mene, kao. Samo da vidim. Pogledaj ko je trenutno prvi gifter, pa ko je tebi taj prvi gifter? Majo, ne, ljudi, čekamo sad samo bez Ruža. Ko ti je prvi gifter, Majo? Ti, Comi. Ruža, Žaklina mi poslala Ruža da vidi da kao, da nije kao, da nije... Hvala Mega, ljubim te Mega, hvala. Hvala Mega. Ajmo ljudi svi zajedno, lagano bez Žakline, lagano. Žaklina, idi kod nje tamo, časkajte. Ovo je sad prihvatljivo bez Žakline, rukavica i ostalo. Ajmo ljudi. Ajmo svi zajedno, lagano ljudi, lagano, znate kad mi lagano, samo bocnemo. Svi pomalo, to je to. Lagano ljudi, hvala Lili, sunce moje, hvala Draganice, Ludice, hvala ljudi. Ludica, Mega, Hipo, ovo ne znam. A ne vidiš Lili ima privatni nalog pa je ne vidiš, Lili ti je isto ovdje. Ludice, hvala. Evo opet Lili te pozdravlja. Jao, ljudi, dobro, ljudi, naljutit će se na mene, pa mi se više neće ni javljati. Neću taman posla, ali vidim samo da ti ovoliko pošalje Žaklina sama, brate, tako da i dalje smeta. Tako da ne vidim, šta vidiš? Vidim da Žaklina ovo pošalje sama, ovaj broj bodova, ali ajde, možda ti neko pošalje nekog lavića, sada vidimo, pa... Comi, sad si počela da se koristiš onim najgorim tiktokerskim forama, da provociraš publiku moju, nema potrebe jer ja tvoje ne diram. Da ih provociraš da bacaju više, vjeruj mi, namjerila si se na pogrešne, pošto to, da ti meni ne treba lavić, mi tebe možemo, Mico, da pobjedimo tapkanjem. Tako da nikakvi lavici mi ne trebaju, tapkanjem. Ja ti nisam tiktoker da snimam mečeve i ostale gluposti, da To vidim, ti si upalila da časkamo, jeli? Jurim, brate, liste, što vi kačite po Instagramu. Ja ne kačem ništa po Instagramu. Lista večeras, upada, meni je to smiješna priča. A onda, Mico, onda imaš rješenje za tu smiješnu priču. Izađeš iz live-ova, ne igraš mečeve. Ne, izađem iz live-ova zato što se samo ovdje oglašavam. Mico, ne pokazuj ljubomoru, nek ti bude drago što imam podršku, ženo. Evo moja podrška tebi, kažu, umjesto da budeš srećan što ti pojačavam poene, ti tako pričaš, brate. Ti mi pojačavaš poene? Pa ovo mi je najmanje večera što sam imao, ženo Božja, ovo mi je najmanje večera što sam imao. Izgasirali se, brate. Hvala ljudi. Šta kažeš? Mico, ide screenshot pa budi slatka ako ti nije problem.
Hvala ljudi, hvala Ludice, hvala Mega, hvala Hipokrate, hvala Lili, Naganice moja, hvala Ele, Majda, hvala svima, Majo Jeremić, Ratka, hvala svima ljudi, ne znam što da kažem. Žakile, brate, Žakila, brate, iskreno, ovo ti je najmanje, viš kako si rekao, ovo mi je najmanje do sada što sam imao večera zato što ti je bez Žakline, brate. A nije nego zato što ne motivišeš ljude, kako mi, šta mi da radimo kad imate 400 poena imate, pa šta mi da radimo, šta, da ne ustamo, samo da taškamo. Ali sve si sam rekao, brate. Da. Ali sve si sam rekao, te brate, ti ovo najmanje poena, brate, zato što ti Žaklina nije učestvovala u meni. Ja to nisam rekao, ja sam rekao ovo mi je najmanje poena jer nas ne motivišeš za više, ženo. Pa dovoljno si rekao. Dobro, dovoljno sam rekao. Mico, je to sve što si imala večeras da kažeš? Sve. Toliko si bila negativna bez potrebe, ženo Bože. Ja ti kažem iskreno, još mi čak pošalješ tvoju vodeću gifterku. Da bude kod tebe vodeća gifterka, jel? Majke mi, brate, to radi. A valjda je to za tvoju podršku sramota što je žena koja je došla tamo čisto da tapne nešto najbolje. Jel to moguće, ljudi? Pa, brate, ja ti nemam giftere. Ja ti ne jorim listu, ali sam najgledanija, brate. To ti je tako, mene ljudi vole da slušaju samo. Dobro, Mico, izvini, molim te, više te nećemo pobjeđivat, nema problema. Pa možete, nema potrebe. Nema problema, Mico, ja sam te zvao da vidim samo kako si, jeste li ojačali, vidim da si dobro i da niste ojačali. Evo druga gifterka kod mene, što su ti se ovako iskompleksirale, molim te ove tvoje gifterke mi dole. To ne iskompleksirale, nego samo uđi da te pozdrave tamo, što, ništa strašno. Svima, kao joj blama, brate, ajde moram da idem, brate, iskreno. Ajde, Mico, idi, čujemo se. Malo mi je, već ću da gasim možda live to. Okej, Mico, okej, lagano.